Test. Hvala svima što ste došli na 28. DAFED. Drago mi je što ste se pojavili u ovolikom broju. Kao što vidite, imamo gomilu nekih roll-upa iza nas, što nam je jako drago. To znači da nas ljudi podržavaju. Zahvaljujem se ljudima koji su nam omogućili live streaming. I nadam se da ćete i sljedeći put dolaziti u ovako velikom broju. Imamo razne druge aktivnosti vezane i za studente, o tome ćemo nešto kasnije. Ja sada ne bih trošio vreme, prepustio bi mikrofon Mirku iz Fujitsu Siemensa, koji bi da iskoristi svoje vreme kao sponsor i kaže nešto o Fujitsu Siemensu. Dobro večer svima. Ja sam Mirko iz Fujitsu kancelarije u Beogradu, tako da dobih lagano šlagvort kako da počnem, da nisam znao kako počnem, sad bih znao. Fujitsu Siemens je bio do 2009. onda se taj brak sporazumno razveo, jeli, tako da je sada Fujitsu vlasnik cele kompanije Globa. Nije mi ideja da pričam večeras o tome ko je sve Fujitsu, šta sve Fujitsu radi i slično. Ideja mi je bila večeras da ovih 5 minuta ispričamo jednu priču. A tema je, kao što možete vidjeti iza mene na projektoru, tema priče alat. Po mom nekom mišljenju, po nečemu što sam pročitao, jeli, mnogo puta, pa valjda prihvatio kao svoje mišljenje, korišćenje alata je valjda razlog zašto čovjek vlada svetom. Alat i korišćenje alata je razlog zašto čovjek vlada svetom. Čovjek kao fizički inferiorna vrsta samom činjenicom da je uspeo da stvori način da kreira alate kojima će graditi sebi, jeli, skloništa, naselja i slično, i alate kojima će, jeli, praviti hranu ili loviti hranu, se doveo dotle da zavlada svetom. Vi danas pravite alat. Većina vas ovde pravi neki alat. I ja sam sklon da verujem da je alat koji vi pravite najkorišćeniji alat danas na svetu. Dakle, mogu da zamislim, možda suludo, ali mogu da zamislim svoj dan da ne uzmem viljušku ceo dan, ali teško da mogu da zamislim svoj dan da se ne dotaknem nikakvog softvera. Jeli, od onoga da ću ujutru da ustanem i da ugasim alarm na telefonu, iza toga neki softver. Do toga da ću uveče doći kući i prebacivati kanale na, ne znam, nekom IPTV-u ili nekom digitalnom kablovskom, jeli, kod nekog digitalnog kablovskog operatera, i iza toga je neki softver. Dakle, bez softvera nam dani verovatno danas ne prolazi. Onako kako je nekad bio važan, jeli, plug, tako je danas važan softver. I zato ovde plug kao primjer. Onaj ko pravi taj plug je nekad bio glavni u selu. Selo bez kovača je bilo nefunkcionalno. Jeli, on je pravio i neke druge stvari za neke jeli, sukobe i takve stvari, ali ja sam pre par godina potpisao onaj prigovor savesti, pa o tom delu jeli, ne bi da govorim. Šta mi je ideja? Ideja mi je da kažem da i kovaču nešto treba da bi napravio plug. Kovaču treba infrastruktura. Treba mu kako da održava tu infrastrukturu. I treba mu alat za finalnu obradu. Ako se sad vratimo nazad, moja ideja danas je da se predstavimo kao neko ko vama pruža infrastrukturu i alat, a da vas predstavim kao kovača. Dakle, ono što je opet istina je da Fujitsu daleko od toga da je jedini na ovom svetu ili da je najveći pružalac infrastrukture na ovom svetu. Ali Fujitsu ima nekoliko stvari na koje smo mi koji za njega radimo ponosni. Prva stvar je tradicija. Fujitsu je kompanija koja je počela 1935. kao proizvođač telekomunikacione opreme, 1954. je proizvela prvi računar, a 81. prvi personalni računar. Pa onda možemo da nastavimo dalje ovom, jeli, vremenskom osu. Nešto drugo na što smo ponosni je činjenica da smo proizvođači, nismo vlasnici brenda. Sve proizvodimo u svojim fabrikama. Ta činjenica nam omogućava da imamo sobstvene test centre u kojima vrlo, vrlo detaljno, kao što možete vidjeti na ovom slajdu, proverimo svaki uređaj pre nego što on izađe. Do toga da se nekoliko stotina puta otvori i zatvori ekran displeja, do tako banalnih stvari. I treća stvar na koju smo ponosni je inovativnost. I činjenica da smo u prvih 15 kompanija u Americi i Japanu po broju prijavljenih patenata svake godine. A u ovom slajdu možete vidjeti samo neke, da kažem, sitnije primere i te inovativnosti koji su uneti u naš trenutni portfolio. Od toga da trenutno imamo najtanji 14-inčni profesionalni laptop na svetu, do toga da imamo, ne znam, shell koncept za tablete koji vam omogućava da, ako vam treba da tablet bude waterproof, kupit ćete ga takvog. Ako vam ne treba bude waterproof, kupit ćete potpuno isti hardver, malo jeftinije u drugačijoj kutiji koja će vam doneti neke druge mogućnosti. I ono što mi je, dakle, ideja i zašto smo mi danas ovde, je da izrazimo želju da zajedno s vama oblikujemo budućnost. Hvala. Sad ćemo se takođe predstaviti Boris ispred eLensa, koji će malo
ispričati o Elansu. Izvoli, Boris. Čast mi da mogu da vas pozdravim ispred kompanije Elans. Ovo je bila priča o alatu malo pre ispred kompanije Fujitsu. Ja ću vam pričati malo o tržištu i o mogućnostima kako da plasirate svoje ideje. Elans je trenutno najjača platforma za umrežavanje, odnosno za povezivanje klijenata i freelancera. Cifre same govore, znači tržište je ogromno, ja sam ovde da vas pozovem da uzmete svoj deo kolača i da nađete neki svoj interes i svoje učešće u svemu tome. Ja i kolege iz Novog Sada i Beograda stojimo vam na usluzi šta god vam treba, od banalnih pitanja, otvaranja naloga do nekih problema koje možete nađete u svom radu, stojimo vam na raspolaganju. Ono što ohrabruje je da je Srbija vrlo dobro rangira u celoj ovoj priči. Trenutno postoji negde oko više od 12.000 individualaca koji rade na Elansu i oko 700 kompanija, što ohrabruje. Posle sve više priznati smo u svetu i postoji potreba da se ljudi grupišu, prave kompanije kako bi mogli da ispoštuju sav posao koji im se nudi, koji je pred njima. Zemlje u okruženju se bude vrlo brzo. Srbija je trenutno rankirana na 12. mestu, smo po broju osvojenih poslova, što je s obzirom na neke mnogoljudnije zemlje tipa Indije, Brazila, odličan rezultat. Zemlje iz okruženja se takođe bude i pridružuju toj priči. Recimo Montenegro, odnosno Crna Gora je trenutno zemlja u kojoj je broj rasta prijavljenih freelancera najveći u regionu. Slovenija je na 4. mestu, mi smo negde na 14. Na vama je da pronađete svoju priču, znači da ćete da radite za neke individualne klijente ili za velike kompanije koje takođe traže radnike tamo. Na vama je da učinite prvi korak, možete nas naći putem e-maila, na LinkedInu, preko Facebooka. Još jednom stojimo vam na raspolaganju, šta god da treba, tu smo. Hvala. Da, ja ne bih više trošio vreme, sada možemo da krenemo s predanjima. Maja, izvoli. Maja Bjeletić, zapravo Maja, ti si iz Novog Sada, praktično iz Vrbasa. Maja će nam pričati kako biti dobar vektor, je li tako? Zdravo svima. Hvala što ste došli i što ćete tu biti da ispratite moje predavanje vezano za Adobe Creative Cloud software. Dakle, software koji nam danas omogućava da neke svoje probleme koje smo imali vezano za crtanje u vektorskoj grafici, danas možemo da u velikoj meri poboljšamo i oni su nam olakšali naš rad baš zbog toga što su doneli nove aplikacije i neka nova unapređenja vezana za njihov software. Dakle, da, dobro. Mene zanima prvo koliko vas tu koristi Illustrator kao vektorski program u svojim projektima? O, super. Dobro, koliko ima korelaša? dobro. Znači Illustrator u velikoj meri, dobro. Da li ima neko ko koristi neki treći, neki alternativni program? Super, dobro, ne, manjina velika, dobro. Drago mi je, naravno, što se koristi, uglavnom koristi Illustrator i u tome uglavnom radim i ja. Dakle, se predstavim, ja sam Maja Bjeletić i bavim se vektorskim crtanjem već nekih 4-5 godina. Dakle, za tih 4-5 godina sam se susretala, kao i verovatno svi vi, sa nekim problemima, sa nekim ograničenjima i stvarima koje mogu čoveka da ovako, kažem, izlude. Zbog toga što najpre neke stvari ste mogli da nacrtate u jednom programu, u drugom niste, baš ste hteli u tom drugom, zašto ima mnogo više opcija, tako da sama ta razlika između interfejsa i mogućnosti programa su bile dosta problematične. Pored toga, bilo je problema oko razmene fajlova iz jednog u drugi, znači da li fajl taj ne izgleda isto iz jednog u drugi kad se prebaci do različitih formata fajlova koji su problematični vezani za importovanje i eksportovanje tih svih programa, do naravno toga da do sada niste imali neki adekvatan software da sve svoje ideje prebacite u delo, dakle da zabeležite gde god daste neku svoju ideju i da kasnije jel, možete to da iskoristite na nekoj desktop aplikaciji. I to je neka ideja i neka stvarno super stvar koju su uradili za sve nas koji se bavimo
vektorskom grafikom. Naslov predavanja jeste kako biti dobar vektor i to sam namjerno stavila kako bi vas povela na neko razmišljanje. Da li, šta je to dobar vektor? Dakle, to je vektor koji može da... To je vektor koji može da nastane na različitim mestima i da se sam on kao takav može da se provlači kroz različite aplikacije, a da na kraju bude taj vektor potpuno editabilan. Dakle, da ne morate ništa da dorađujete, to je znači da tresujete, da maskirate. Znači, taj vektor jeste potpuno editabilan i zbog toga je to stvarno dobar put kojim taj vektor prolazi zahvaljujući vaš Creative Cloud zajednicu o kojoj ćemo pričati. Ono što bih ja htjela savjetovati sve vas koji se bavite vektorima jeste da vežbate crtanje u što više vektorskih programa. Dakle, da se ne zakucate samo na jednom programu, jer samim tim što ćete vežbati različite interfejse, različite alate i pored toga različite pristupe svim tim alatima, sami svoje iskustvo povećavati. Naravno, to će vam nikad ne znati kad će vam zatrebati, da li zbog posla ili da pomognete nekom ko se bavi nekim tim drugim programom i tako dalje. Dakle, pored dva program koji sam već pomenula, koji se najviše ljudi koriste. Koristi se još jedan alternativni program koji ne znam koliko vas osim ono tamo momka koristi, pošto pretpostavljam da je taj možda neki drugi program. Jeste open source program koji je ovako kao alternativa, koji ima neke stvarno dobre stvari zato što ima potpunu podršku za SVG fajlove, zato što ima tonske prelaze koji stvarno lepo izgledaju, a razmenjuje se fajlovi sa drugim programima preko tog SVG fajla. Šta je ovo? Da, bravo. Znači, drago mi što ljudi prepoznaju ovo, to je Inkscape. Odvidite ono prosječno, kažem, interfejs Inkscape-a koji se u priličnoj meri razlikuje od Illustratora i od Corela, pre svega zbog načina funkcionisanja, zbog načina bojanja objekata. Ima stvarno zanimljive, lepo izgledaju ove alatke, ima ok stvari vezane za kombinaciju objekata. Dakle, ono što mene kod njega jako, da kažem, nervira i što mi je teško da radim jeste, tu su ti tonski prelazi. Nekako mi je mnogo teže da pravim te tonske prelaze u njemu nego u Illustratoru i u, recimo, Corelu. Ako poredim sad Illustrator i Corel, recimo, meni je Pen Tool mnogo lakše za korišćenje u Illustratoru nego u Corelu, možda zbog tih godina iskustva koji radim u Illustratoru, ali, recimo, ljudi koji rade u Corelu, njima je mnogo teže da psihički pređu na Illustrator, ne samo za Pen Tool, nego uopšte za funkcionisanje svih tih alata, tako da ono, ima nas različitih. I sad slajd kojeg smo i danas ovde, jeste mogućnost u stvari tih Creative Cloud programa da oni sinhronizovano rade zajedno, tako da imamo taj mobile to desktop workflow uz pomoć kojeg mi u stvari preko Adobe ID-a integrišemo te dve vrste uređaja i na taj način možemo sa bilo kog mesta da sačuvamo i da zabeležimo neku svoju ideju i da je na kraju preko tog opet Adobe ID-a prebacimo u Illustrator. I naravno, prvo ćemo pričati o mami svih tih programa, a to je Illustrator Creative Cloud. Ono što je jako važno za Illustrator jeste da pratite redovno update tog programa. Dakle, imate na sajtu Creative Clouda gomilu korisnih informacija, a naročito za update-e. Jer kada izađe neki novi update, odmah se prikaže koje su to novine. Dakle, ili ako ima novih alata, ili ako ima nekih unapređenja vezanih za Illustrator. A sigurna sam da ovde među vama ima naravno oni koji se bave programiranjem, koji su web dizajneri, koji su samo ilustratori. Dakle, koliko vas ovde koristi Illustrator baš za web dizajn? Dakle, da li ima neko ko crta sajt u njemu? Neki izlazi. Da, dobro, da ga mi je to stvarno koriste. To i sada ćete vidjeti neke stvari koje su stvarno ok, koje su super za sve vas koji njega koristite u tu svrhu. Dakle, prva stvar koja je ekstra jeste CSS Properties paleta. To je paleta koju ćete koristiti, naravno, u različite svrhe, to je za različite stvari da dobijete ovaj kod. U ovom slučaju je primjer sa tekstom. Dakle, ovdje sam stavila dve vrste teksta. Imamo naslov i imamo običan tekst. Naslov ima stil karaktera koji sam nazvala H1, a tekst ima
ovaj stil tekst i bukvalno samo klikom na taj tekst on će nama da ispiše CSS. Dakle, mnogo vam smanjuje vreme za koje ste inače trebali da prevučete i da, to jest, pretvorite sad taj tekst u kod. Dakle, dovoljno je da ovaj, selektujete te karakter stilove, ako ih uopšte pravite, znači ne morate, i on će ispisati, ispisat će CSS. Druga stvar koja je korisna vezana za CSS paletu jeste da on može da od običnih objekata ispiše CSS. Nije li to sjajno? Znači, samo dovoljno da selektuje taj objekat i on će isto u toj paleti da ispiše sav CSS koji on može da dohvati. I u ovom slučaju, ovo je inače SVG file iz Inkscape-a, tako da vidite da on super izgleda, ima neke kao ovaj, opacity, stavila sam ovim donjim, u stvari ovim iza objektima, tako da vidite da tonski prelaz stvarno lepo izgleda. Ovdje vidimo da ima pored koda za tonski prelaz, imamo koji je stil ivice, koje su dimenzije objekata, border radius, čak i prefikse za border radius. Ono što vi možete da uradite jeste da obirate šta sve hoćete, a šta nećete da vam on prikaže. Ako ima neke stvari koje vam ne trebaju, možete to da čekirate u CSS export optionsu. Sljedeća stvar koja je super jeste da možete napraviti responsive SVG format. Dakle, kada nacrtate recimo neku ikonicu, možete da čekirate opciju responsive. I na taj način ćete tu ikonicu da napravite kao SVG. Ono što je važno reći je da ne možete sad taj kod ubacite i on će vam biti responsive. Ne, ne može. Znači, mora da se obmota sa image tagom. To je samo image tagu da kao src postavite link do te slike i ona će biti ovaj, bit će responsive. Ja se izvinjam samo malo, ja bih prekinuo Maju. Vidim da Maja ima tremu i stvarno verujem da nikom nije lako da, da stoji pred 200 ljudi. Maja je slobodno polako. Možemo je dati jedan aplauz. Hvala. Ja ne verujem da ovde svi sve znamo, tako da slobodno se opusti. Ako, ono što ti ja nisam rekao na početku, da možeš da izabereš ako želiš da, da ti ljudi postavljaju pitanja za vreme predavanja, možeš da prekinu slobodno pitaš, tako da, slobodno polako. Imamo vreme. Ti svoje vreme imamo. Da, dobro. Da nastavimo, imamo paletu libraries koja je danas najvažnija, dakle, to je paleta gde vi možete da bukvalno ulijete sve one stvari koje ćete da kreirate uz pomoć tih aplikacija. Dakle, ova paleta libraries postoji i u Photoshopu, dakle, sigurno sam među vama ima gomila ljudi koji crta u Photoshopu i na isti način što ćemo pričati za Illustrator, sve to važi i za, ovaj, i za Photoshop. Dakle, u ovoj paleti vam se čuvaju grafike koje uradite i u Illustratoru i koje vam dolaze iz programa, to jest aplikacije o kojima ćemo pričati. I pored toga, naravno, on čuva stil teksta i naravno boje objekata koje želite da, da se sačuvaju. Dakle, ona prvenstveno služi da vam je sve što vam je potrebno za taj projekat da vam stoji na tom jednom mjestu. Dakle, da ne morate koristiti milion tabova, da prevlačite iz jednog u drugi i to stvarno ume da smara i da bude naporno i možete da se zapucate, tako da ovaj, uz pomoć ove biblioteke sve to prevučete u nju i bukvalno samo izvlačite iz nje ono što vam treba. Danas ćemo pričati o ovih pet aplikacija. U prvoj smo već nešto rekli, dakle, imamo još četiri koje sam sigurna da je neko već čuo ili video makar ove ikonice. Da li ima neko ko je čuo za ove mobilne aplikacije? To. Dobro. Pošto većina nije, drago mi je što ćete ovde čuti ovaj, nešto više o njima. Prvo koje sam htjela nešto da kažem jeste Adobe Color Creative Cloud. Dakle, ova aplikacija vam rješava problem da napravite kombinaciju boja za svoj projekat. Do sada ste mogli da koristite različite sajtove, kao što je meni najdraži Color Lovers, ili da uopšte ovako birate peške neku boju koja vam se svidi. Na ovaj način možete da, ako ste ulogovani preko svog Adobe ID-a, možete da kreirate svoju paletu boja i da je sačuvate i to će automatski da bude sinhronizovana sa vašim ilustratorom u kome ste isto tako ulogovani. Ovdje je web adresa gde možete da odete da biste videli kako ona funkcioniše. Dakle, ova aplikacija ima i desktop i mobilnu verziju, što je super, jel? Specifikacija, dobro, može da se nabavi na iTunes, ima oko 32 MB i radi na iOS 7 i novim operativnim sistemima. Njega možete da koristite u Illustratoru, naravno i u Photoshopu, u programu iDraw i
iLine. I ovako izgleda kako se ona, kada ona je na iPhone-u. Dakle, ono što treba naglasiti je sve ove aplikacije važe za iOS. iPhone, iPad, iPod, sad neke od njih ne rade baš na iPhone-u, ali trenutno rade na razvoju tih aplikacija za iPhone, tako da se nadamo da će biti i za njih. Što se tiče ove slike, vidite na prvoj slici kako to izgleda kada se ubaci slika u taj program. Vidimo da je program odabrao nekih 5 proizvodnih boja i ako se vama to ne sviđa, možete samo dotapnuti da ih promenite. A sa gornje strane, naravno, nalazi vam se ta paleta boja. Sa desne strane vidite krug boja sa istim tim bojama, a belom je označena bazna boja. Znači, bazna boja je boja na osnovu koje se generišu ove ostale boje. Ako hoćete drugačije, selektujete druga bazna i automatski će se i ove druge boje će da se promene. Ovako izgleda desktop verzija tog programa i naravno, ako ste ulogovani, opet kažem, preko Adobe ID-a imate mnogo više mogućnosti, samim tim je smisla toga svega da sačuvate tu kombinaciju boja koju ćete kasnije koristiti, jer ne možete bez Adobe ID-a. Ovdje imamo jedan primjer, imamo neku kombinaciju boja i u ovom custom delu za color rule možete odaberati da menjate slajderom tu boju. Naravno, imate uvek heksadecimalnu vrednost, imate RGB, CMYK, HSL i HSB. Režime boja. Tako da, sa desne strane, ono što je nama takođe važno, ova bela mala ikonica, jeste mesto gde možete da preuzmete sliku sa računara i na isti način kao i na mobilnom telefonu, možete da sa nje uzmete nekoliko boja i da to vam bude ta kombinacija koju vi želite. Sljedeći program kojim sam htjela da pričam jeste Adobe Shape Creative Cloud. Sigurno se desilo do sada da ste negde videli nešto i da hoćete to da preslikate, ali onda morate fotografišati, pa onda da prebacite na računar, pa onda da ga preslikava, tako da jako puno posla, jako puno nerava i sve to je nešto što smo uvek želili da malo nam nekom olakša. Tako da s ovom aplikacijom rešavate taj problem. Šta radi ova aplikacija? Bukvalno otvaramo kameru i vidjet ćete na sljedećem slajdu kako ona funkcioniše. Ona je također besplatna, 24,6 MB, radi na iOS 7 i novijem i koristite ga u istim programima kao i ona proširi. I ovako on izgleda. Dakle, samo se prikazuju ivice objekata i vama kad se nešto svidi možete da fotografišete i automatski možete da date ime tom objektu i da sačuvate taj objekat u biblioteci tog telefona. Zato što će, kad sačuvate to u toj biblioteci, u ilustratoru, možete automatski će da vam se prikaže taj objekat i to je ono što je super, to je ono što smo mi hteli. Dakle, da povežemo mobilni i desktop verziju i da dobijemo ovde potpuno editabilni vektor. Dakle, ovaj vektor je čist, možete odmah da radite sa njim, tako da je to stvarno jedan, da kažem, dobar vektor. Sljedeći program jeste Adobe Illustrator Draw. Ovo vam rešava problem da crtate preciznije stvari za koje bi vam inače trebalo mnogo više vremena, strpljenja i nedrhtave ruke kada biste to crtali u ilustratoru. On naravno funkcioniše samo na iPad uređajima, što je zbog samog tog načina kako on funkcioniše i šta sve radi. Ono što je super za sve te aplikacije, imate direktno objavljivanje tog rada i svega što crtate na Behance svoj profil, tako da to vam recimo smanjuje vreme dok bi se vi to sve eksportovali pa kačili, dakle možete direktno sve to da radite iz aplikacije. Ove ne. To nije, fristu. Ovako izgleda Adobe Illustrator Draw. Dakle, imamo iPad i imamo, generalno imamo dva sloja. Znači, na prvom sloju donjem stavljate, ako imate sliku, koju ćete recimo da precrtate. A na ovom sloju za crtanje možete da crtate do mile volje. Ono što se ovde vidi jeste lenjir. Dakle, lenjir je najvažnija stvar u ovoj alatki i kad selektujete u gornjem desnom uglu ovu predzadnju ikonicu, ona vam prikazuje taj lenjir. I ono što je super, što možete taj lenjir da mrdate prstom, možete da ga stavljate u bilo kom smeru i ako imate olovku, možete koristiti i olovku ili prst. Sad, kod olovke malo je problematično jer su te aplikacije napravljene za Adobe Ink and Slide, koji je oko $200.
ali ovaj, možete da koristite i neke Adonit, mislim da se zove olovka, tako da ove, što ga tiče, ova aplikacija rešava problem preciznosti. Dakle, ne morate uopšte da budete precizni kada radite sa ovim, dovoljno da lenjir usmerite tamo gde hoćete da postavite liniju i samo da negde okolo ivice te lenjira olovkom ovaj, pređete i samim tim će da se ovaj, taj potez slepi za lenjir. I to je super, da biste u ilustratoru dok uradite nešto takvo, recimo ako koristite 3D perspective tool, to bi vam trajalo 300 godina i trebate, ako to ste one ravni da pomerate, ovaj, treba dosta posla. Tako da vam ovo olakšava rad za paralelna crtanja, crtanje paralelnih linija, pored toga možete i različite geometrijske druge oblike da koristite. Ovde sa leve strane možete da ovaj, kontrolišete izgled četkica, dakle veličinu četkice, opasiti četkice, boju, opet uzima boju iz onog Adobe Color CC ovaj, programa, dakle zbog toga je važno da odande možete lako da ovaj, sve te kombinacije boja ulijete u druge aplikacije. Ovako izgleda kada neku aplikaciju hoćete da šerujete. Dakle, ovo prvo dugme u meniju vam se koristi za šerovanje. Možete da pošaljete na Photoshop, Illustrator, ovde za share se ide kada hoćete na Behance da to sve objavite. Peti program o kojem sam danas htjela da pričam jeste Adobe Illustrator Live. On je ovako dosta sličan kao Illustrator Draw, zbog toga što se koristi za crtanje tih pravih linija, geometrijskih oblika i tih stvari gde imate kao neki pogled iz, ovaj, iz perspektive. Takođe je besplatan, ima 49 MB i on isto funkcioniše samo na iPad uređajima. I ovako izgleda kako korisnik s pomoć olovke upravlja lenjirom, pošto i ovdje isto ima lenjir. Ovdje olovka koju korisnik koristi jeste ta Adobe Ink and Slide, koja je stvarno ove, super, mislim da je aluminijumskog spolja materijala. Sa donje strane programa imate opciju za, da menjate četkicu i sa ove donje desne strane možete da birate opet kombinaciju boja preko Adobe Color CC ovaj programa. Dakle, ova aplikacija je jako korisna, recimo za ilustratore koji se bave crtanjem nekih arhitektonskih stvari. Dakle, postoje ilustratori koji se bave crtanjem tih zgrada, tako toga, tako da je jako ovaj, važno da sami izgradite neki svoj stil i da ga negujete. Dakle, danas imate, što se tiče ilustratora i samog crtanja u vektorima, imate različite stilove koje ljudi koriste. Dakle, imate od poligonalnog stila do retro stila, zatim fotorealistični stil, ovo je ovde vezano za crtanje arhitekture, tako da svako se pronalazi u nekom svom. Tako da, ako postavim pitanje sebi koji stil crtanja koristim, meni se najviše sviđa taj neki colorful stil sa mnoštvom boja, sa mnoštvom kombinacije tonskog prelaza i ove režima providnosti. Dakle, ta kombinacija režima providnosti i gradijenata jeste nešto što stvarno može napravi čuda i što vama savjetujem da iskoristite te mogućnosti samog programa, jer recimo režime providnosti ne znam koliko meri u stvari koristi ilustratori da bi nešto super nasrtali, da bi sebe ovaj, predstavili. Ovo je recimo jedna ilustracija moja gde sam koristila baš to ovaj, što najviše volim da koristim, dakle režimi providnosti, gradijenti na ivicama objekata, na popuni. Ovde su primenjeni neki ovaj, efekti kao što je scribble, kao što je zigzag i bukvalno su ti trouglovi samo rotirani i mogu stvarno lepe stvari da, ovaj, da proizvedu. Ovo što kao vidi se neko svetlo, to su radijalni tonski prelazi i sad zavisno od toga ispred kog sloja se nalaze, tako i blješte. Ovo je primer isto moje ilustracije gde sam htjela vam pokažem da jednu, da kažem, dosadnu ilustraciju možete da obogatite sa korištenjem baš tih stvari, dakle tonskih prelaza i, ovaj, i gradijenata. Ovo je neka devojka sa tutorijala, to bio neki tutorijal
gde sam počela da crtam kao neka pin-up girl, ali je skroz otišla glava u drugom, njena glava u drugom smeru, tako da ovaj, ono što takođe savjetujem i početnike i one sve druge koji se bave crtanjem jeste da prolaze kroz tutoriale, dakle za sve one koji imaju neki taj drugi program u kojem se ne snalaze baš najbolje, odvojite bar 2-3 sata nedeljno i prođite kroz par tutoriala jer će vam naravno ovaj, neće vam škoditi, a koristit će vam sigurno. Dobro. I ovo je recimo isto moja ilustracija gde sam primenila neke stvari, to jest neke delove iz drugih ilustracija sam ubacila u ovu. Dakle, to vam je recimo jedna ideja da možete da kombinujete više svojih ilustracija i da stavite u neku svoju. Ovo sam nacrtala zato što mi je bilo žao da ne iskoristim 3D, 3D alat u ilustratoru, jer do tada nisam ga uopšte koristila. To sam nekoliko navrata, pojedno sad dva, tako da samo od sebe, tako nisam imala nikakvu inspiraciju i tu sam malo kombinovala neki flat stil sa poligonalnim i stvarno ono sve znam, lepo je ispalo. Što tiče ljudi koji vas inspirišu, sigurno sam da ima vas gomila koji imate nekoliko ljudi koje želite da budete kada, kažem, porastete i na koje se ugledate zbog samog stila koji oni koriste. Mene inspiriše samo jedan čovek i to mi je, kažem, sasvim dovoljno. Da li neko zna ko je ovo nacrtao? Ovo je deo majmuna koji je na posteru Planet of the Apes. Ne. Dobro. Da li neko zna ko je ovo nacrtao? To se radi u istom čoveku. To je splash screen za Adobe Illustrator Creative Cloud. Reč je o Orlando Rosseni. Dakle, on je iz Meksika i stvarno ono što se meni sviđa kod njega jeste kombinacija baš toga što ja, da kažem, upotrebljam, to je kombinacija tonskih prelaza i kombinacija režima providnosti, s tim da on koristi još kod tih boja, kod gradijenata, koristi opacitet različitih boja. Tako da stvarno može super izgleda. Ovaj splash screen je druga verzija. Prva verzija je bila sa rađenje Venere, ali su skontali da bi to bilo malo previše diskutabilno da bi se pojavivao na splash screenovima miliona ljudi, tako da su se ipak, to jest on se odlučio da to bude ipak najvažniji alat kao ilustrator, to je pen tool. Sretala sam ljude koji se ne vole taj pen tool sa delom zato što ne znaju da rade u njemu, delom zato što im se to čini jako komplikovano ili nemaju živaca, ali treba znaju da je pen tool najvažnija alatka u ilustratoru i da bez nje teško da bi se išta moglo precrtati ili bilo što drugo uraditi. Dobro, ovo je još jedan rad Orlanda, Freddy Krueger. Orlando koristi Wacom Intuos 4 tablet, tako da ovo sve pen toolom ili bilo čime drugim bi bilo mnogo, mnogo teže da se uradi. I on rekao da je ovo nacrtao na brzaka, za čas. Da. Dobro, i kao neki sumarom, da vidimo šta smo to danas pokazali. Dakle, rekli smo da smo se svi susretali sa različitim problemima u crtanju, da su to bili problemi tipa da imamo probleme vezano za rad u različitim softverima, do razmene fajlova između tih svih programa, do naravno toga da nemamo dovoljno aplikacija koje će nam omogućiti da ostvarimo sve ono što smo zamislili. I zbog toga koristimo programe Adobe Creative Clouda, i koji će nam rešiti naše problemi, olakšat će nam mnogo rad i smanjit će nam vreme koje nam je do sada bilo potrebno da sve to uradimo. I naravno, sami ćete sebe više ceniti ako se napređujete, ako vežbate da radite u više različitih programa, nebitno da li koliko ih koristite, dakle, sami time će vas i drugi više ceniti, a vi ćete uvek imati više iskustva u različitim programima. Rekli smo da je Adobe ID u stvari veza svih tih CC aplikacija. Dakle, preko njega se sinhronizuju sve te aplikacije i na taj način možete da iz bilo kog mesta gde se nalazite napravite taj vektor i da ga sa velikom lakoćom prebacite u ilustrator. Ono što sam također želela da kažem da ta paleta libraries o kojoj smo pričali funkcioniše super i kad imate otvoren naravno i Photoshop
i ilustrator. Dakle, ona se koristi da možete istovremeno i u tim desktop aplikacijama da razmenjujete sve te grafike koje koristite, a za koje bi vam trebalo mnogo više vremena da prevlačite iz jednog u drugi i to stvarno ume da bude zamorno. Dakle, to je svrha te libraries palete, da olakšate sebi rad u svim tim aplikacijama, naravno uključujući te desktop aplikacije. I naravno, iskoristite pametno vaš pametni telefon, to jest ako već imate iPhone, a sigurna sam da neko od vas je instalirao neki program za crtanje, ali onda dolazi do problema da li može to da se prebaci na neku desktop verziju, tako da ako imate mogućnosti, instalirajte ove programe o kojim smo danas pričali, a možete feedback da mi pošaljete na moj mail. Dakle, možete slobodno javite kakvi su utisci, kako ste se snašli, kako vam se čini sve to. Ode moj sajt da možete da pratite moj portfolio i Behance profil, ja ću to staviti sve u grupu Dafeta, pa linkovano je tako da ćete moći da vidite to sve, a mislim, ja više updateujem taj Behance profil, tako da svoje radove prekačim tamo nego na mom sajtu. Dobro. I da, hvala pažnje što ste ih slušali. Dobro. Pitanja? Ja. Slobodno. Da li posjeduješ licencu za Adobe? Ne. Na Illustrator, mislim na Photoshop, ne na ove alate koje su besplatne? Ne, koristim, ima samo ID, onaj koji je besplatan i onda preko njega. I bilo si također prikazano neke Adobe alate, da li misliš da ti alati, misli na olovku, da li mi mogu da zamene neki ozbiljan vakuumov alat? Pa, pretpostavljam da Adobe InkSlide, jel, može, sigurno, ali s obzirom da svi nemamo mogućnosti da uzmemo tu alatku, to jest tu olovku, mislim da možeš to da ne. S obzirom da su oni napravljeni za rad najviše sa olovkama nego sa, kažem, prstom. Verujem da, s obzirom to dobro na cenu samo tih svih stvari, više su pristupačni i ti, kažem, vakum stvari nego ove, ali... Pa čini mi se, jer sam gledala te olovke koje onako, sad zavisi od koja vrsta i koliko košta. Tako da, što da zavisi možda i od korisnika da li su navikli da crtaju s ovom olovkom ili drugom. Tako da verujem da se zavisi od mogućnosti ljudi. Ali... Još pitanje? Ajmo, ajmo. Niko. Zanima mene nešto u vezi SVG. Može. Tamo si pokazala kako može da eksportuje neki CSS ili šta već je bilo u pitanju. Neka klasa. Za tekst? Da. Mislim da je baš bilo to što se pokazalo. To. Dobro. To se rekao, to je bila neka ikonica u pitanju, ništa više. Da, to sam nešto nacrtala u SVG i onda sam prebacila to sve kao SVG u ilustrator. Ono što je važno vezano za sve te objekte koje hoćete u CSS da pretvorite jeste da im morate dati ime. Dakle, u slojevima, u pet, dok je u pod sloju, samo treba da to obrišete pet i da stavite bilo šta drugo što će onda staviti ovde kao naziv klase. Znači, on nije u stvari... Eksport u SVG, znači ovaj eksport u CSS, pošto ovo je sam po sebi je XML file. Dobro, ali da, dobro, tu nisam pričala SVG, ovo je samo CSS, to možete kopirati i eksportovati u ovaj program, a ovo je ovde opcija. Je, da. Može vezano za, može slajd biti za responsivnost i eksportiranje u responsivne SVG-ove, da li možemo definirati prelazne točke, kad želimo da se naš imidž mijenja. Dakle, imate neke za probali to možda napraviti u praksi? Ne, zato što nisam siguran ako se ne biš frontendom, zapravo to su breakpointovi kad se vezuje. Ne, nisam to koristila, nisam koristila to. Da. Ništa. Još pitanje. Prvi put, drugi put, treći put. Ništa, sad ćemo napraviti, možeš jedan zapraviti.